Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Ćao deco, dobrodošli u naš Kinder svet. Čokolada, njam njam, kako je pukla. Šta li se krije unutra? Kakve sličice, obožavam da ih otvorim. Šta je ovo? Nešto čudno. Ne znam ni sam šta je ovo. Da, to se tu sastavlja. Ovo izgleda kao neki oklop, nešto. Kako je ludo. Op, otvara se, zatvara se. Čekaj, da li ima još neki delić tu? Pitam. Imam nalepnice, mogu da biram kakvu ću facu da mu napravim. Kako je super. Evo, uzet ću ovu. Da. Super. Vidim usta. Danas ste dobili čudnog monstruma. Šta li ćete sutra otvoriti?